ljudi moji. Tu je moja sekačica. Ne, gona, snimam vlog, žuti. Svejedno. A ne, eto. Da, prelijepa sam. I dobro, došli u moj novi vlogić. Sad sam se sjetila da bi mogla da ga započnem. Šeila i ja se vozimo prema Sarajevu. I ja kontam zašto ja ne bi snimila jedan vlog. Zato što danas idem prvo na frizuru. Ne znam da li ću se farbati ili ću raditi neki priliv, nemam pojma. Uglavnom, trebala bih malo osvježiti boju. Tako da ću snimiti to, da vam frizer kaže koju farbu koristimo i te stvari, jer ja to nemam blage veze, a često me pitate za moju boju i šta je uopšte, jesu pramenovi, jel bojaž ili je breskvica. Tako da, on će nam odgovoriti na ta pitanja. Onda sutra imam noktiće nove i u ruku i u nogu. Uvijat ću možda i trepavce, tako da o tom potom, eto. Uglavnom, zalila sam se kafom. Pogledajte na šta ličim. A nemam vremena da idem da se presvučem i nemam druge stvari trenutno sa sobom da bi mogla da se presvučem, tako da danas hodam ovakva. No me interesa nada. Tik, tik. Ajde, može. Ajde, ti me reci, ja ću reći šta je. Znači, radit ćemo prijeliv, jel' tako? Nema potrebe za farbanjem, radimo samo prijeliv da osvježimo boju, pošto mi se malo... Evo, vidite. Inače, pitaju me koja mi je boja i koja je ovo tehnika na mojoj glavi, a to moraš odgovoriti. Ana Damija. Šalim se, znam. Ajde, kad sam da ti ja možda tako da mogla ranije uzeti. Ma jaba, aj lagano. To nešto. Znači, to je pet, ja. Ide... A čekaj, šta si rekao, jel ovo je prijeliv? Da, prijeliv se radi s bojama. Samo se stavlja da bih izradnje. Njami. Predobro izgleda. Ide još nešto miksaš ovo. Ide hidrogen, hidrogen. I ide mučkalca. Mučkalca. Tako je. Jao, too cute. Ko za jaja. Predivno. Vidim da ti ideš opravljati. Može. Hoću ustati. Thank you. Vidim kako izgledam, molim te, znači, kako sam ja odlučila da snimam danas, to je enigma i dalje, ali dobro. Joj, poželjela sam ovo da gore bude tamnije. Više mi uprcka telefon sad. To neko ulje, jel? Znači, za ove ovdje me nemoj ništa pitat, samo izignoriši. Znači, sad se malo šišamo. Nisam skroz, ovo je najplavlje što sam bila. Jo. Da vidiš ti taj volumen. Eto ga.
Znači, to je miks koji mi koristimo za moju boju. A šta smo rekli, kako se zove ova frizura? Sombre, da. Eto, to vam je to, ljudi. A čekaj, šta smo rekli, koja je to marka? Mi smo samo pokazali. Aha, svakako to samo u frizerskim salonima ima, tako da. To je to. Samo da vam snimim svoju frizuricu. Još da imam šminku. Moram da obučem kapu da bi sakrila svoju smotanost i fleke od kafe. Dobro, došli u drugi dio mog videa. Došli sam da radim noktiće. Bila je tu kao moralna podrška. Radit ću i treparce, ja mislim. Zato nisam stavila maskar. Može malo tiše, molim vas, za moj video. I eto, ja mislim da ću zelene da radim, a evo. Pa hajde, šta ću, ajde da berem. Ja, pa ti mi reći, ona bijele uvijek stavlja. Ja, mislim ću pokazala koje sam ja uradila. E, Šila je svoje završila. A ovdje se nalazi samo za ove odabrane mušterije, ove najljepše boje sakrivene. Ovo su ovdje ljetne. Ovo je koliko su dobre. Vidu li ova ljetna za tebe? Kako ova nikad nisam vidjela? Ona ovo mi žutu najviše na svoje. Ne. Što smo rekli sada? Izgalirat ćemo ti jedan. Ili dva bude čokoliv. Jedan bude malo. Stavili smo jedan sloj gela, čisto da bi mi nogi bilo malo čvršći i ovo je predivno, iskreno. Tako da se dvoumim sada još možda i neku bež boju da uradim. Ja izaberem neku boju, još uvijek nisam. Pa hajde, izaberi mi. Aj prvo nam snimku imaju ovako od prilike. Evo da vidite. Svih ovih boja ovdje, Lila je bila izabrala da radi ponovo ovu zelenu koju je već jednom radila. A pogledajte. Znači, oh my god. Čekaj, mi bira i dalje lak. Još uvijek mi je odabrao. Sad ćemo ovdje bolje vidimo. To su znači malo ono, njukasto rozi. Dobro. Vidiš ovaj. Ali to ću teba ono kasnije staviti na nokat, pa ćeš ti da vidiš. Ma da, ali imamo prilike neki uži izbor napravi. I... Izbaca se iz zelenog. Izbačen je zeleni, znači ide nju. Šta hoćeš ipak da ga probaš? Pet komada ima. Uži izbor, nije baš uzak. Ja sam uzak. Pa kako ću sada? Jel me štini ovaj da je? Zdaj lijep mi je ovaj, ali nekako previše je odličan. Dobro, njoj se malo možda stopi s kožom. Lijep ti je, možemo nekad. Ali malo se lijep stopi s kožom. Iskreno bi. Znaš što, malo mi djeluje življe na njenoj ruci. Samo da nije zeleni. Tu, ona je svakako izabrala. Ona nije zelinka. Pek cool. Kadar. Ovo možemo tam bil staviti.
Super si boju izabrala. Da, super si mi izabrala. Super si me natjerala. Mi je pogriješila. Eto ga, nokti su gotovi. Prelijepo izgledaju. Sada idem da uvijem trepavice. Tačnije radimo lash lift, već sam ga jednom radila i predobro mi je. Inače imam ravne i kratke trepavice, tako da kad uradim lash lift, one sa maskarom budu top. Tako da vidjet ćete i to. Moću snim sam ovaj početak i onda kad zažmirim, trebam pola sata da odspavam. Dok se trepavice podignu i onda ide još jednom pola sata, ali tako? Nije. Prvi gel ti je nekih 18 minutica, a drugi gel ti je neki 15 maksimum. E, pa top. Nije će biti više od toga. Može, ekstrica. Pa sam prije toga ovo ljepilo ispod, da ga ufati. Na tebi je okej? Uveli smo trepavice, ja se izvinjavam, malo izgleda strašno, a samo da vidite otprilike. A sada prelazimo na pedikir. Ljudi, moja dva beauty dana su završena. Završila sam, znači, nokte u ruku, u nogu i trepavice. Sutra ću vam snimiti kako izgledaju trepavice sa maskarom. Treba proći malo vremena nakon što ih odradite da ne stavljate maskaru i tako te stvari. Tako da vam sutra snimam konačni rezultat i odjavu ovog ženskog videa. Eto, čujemo se sutra. Htjela sam samo još da vam pokažem svoje trepavice dan poslije, tačnije trepavice sa maskarom. Nisam se nešto pretjerano potrudila da je dobro nanesem, ali evo vidite otprilike kako izgleda. Inače, imajte u vidu da su moje trepavice ekstremno prave i kratke, tako da ovo je top topova, ja sam prezadovoljna ovim lash liftom. Znači, ovo mi je bolje nego uvijanje, ko nije znao ima razlike. Eto, uglavnom vam to bi bilo to što se ovog videa tiče. Zahvaljujem vam se na gledanju i moja nova frizura je tu. Doduše već je prljava, tako da bi trebala da je perem, ali vidite kako se fino sjaji poslije prijeliva. Evo i nokti su tu i prelijepi su. Eto, cure moje, hvala vam što ste gledali i ovaj video, hvala vam što me pratite. Potrudit ću se da opravdam ovaj ekstremno brz rast subscribera i pregleda. Iskreno, ja sam prezadovoljna, uopće nisam tako nešto očekivala. Tako da hvala vam puno. Ako nije, možete kliknuti subscribe, lajkajte video ako vam se svidio i do nekog narednog. Vas ljubim mnogo.